Gospodin Dimitrijević, dugo pratim sport. Moja procena je da je ovo posljednjih godina najkvalitetniji turnir u bilo kom sportu koji je odigran ovde. Da je Pirot bio, tako svi kažu, dobar domaćin po mnogo čemu i sigurno da je ovo zadatak da pokušamo da pravimo još veće turnire, jer teniski sport je postao državni sport. Ja se slažem sa vama ako vi tako kažete, zato što ja pratim sport, ali nije to negde baš u mom domenu. Međutim, želela sam da danas ispoštujem ove ljude koji su se takmičili. Mogu da vam kažem da prvi put gledam tenis uživo i to je sasvim drugačije. Kao na televiziji. Da, bolje nego na televiziji. Da. Tako da, odličan turnir, vreme nas je poslužilo. Grad Pirot ima stvarno dobru infrastrukturu. Naravno da ćemo raditi na unapređenju i ove sportske infrastrukture što se tenisa tiče. Mislim da je to dobro za grad, dobro za akademiju, tenisku akademiju Todorović, koji stvarno ulažu napore i puno toga su učinili da sve ovo izgleda ovako kako izgleda danas. Sve čestitke, svaka čast. Hvala.